U želji da informišemo sve vas o novim efikasnim i bezbolnim tehnikama podmlađivanja sa 4D kombo laserom, posetili smo polikliniku Diva u Košiškoj 34, ustanovu od poverenja sa 25 godina iskustva u laserskom anti-agingu i razgovarali sa specijalistom estetske hirurgije, doktorkom Svetlanom Bogdanović. Ide kombo tretman je trenutno hit u svetu. To je revolucionarni skok u laserskom podmlađivanju, jer osim eliminacije bora, daje snažan lifting efekat. Procedura je toliko jednostavna da se može uraditi u vreme pauze za ručak. Lice izgleda osveženo, podmlađeno i ne vide se tragovi intervencije. 4D kombo laser, osim programa za podmlađivanje, ima i program za mlađu kožu. Program za mlađu kožu tretira akne i ožiljke od akne. Fantastični rezultati se postižu bez potrebe za oporavkom, što je jako bitno mladim ljudima, oni su dinamični, tako da nema oporavka posle tretmana, a koža iz tretmana u tretman izgleda sve bolje, akne nestaju i ožiljci u potpunosti se eliminišu.